Blizanci i lekcija unutrašnje tišine. Ti si glas svemira u pokretu. Rečenice u tebi niču kao zvezde, brzo, sjajno, neuhvatljivo. Tvoj je most između svetova i zato te ljudi traže kad ne znaju kako da izgovore ono što osjećaju. Ali tvoj duhovni zadatak nije da govoriš, već da naučiš da čuješ. Previše puta si pokušao da pronađeš mir u razgovoru, a zaboravio da on stanuje u tišini. Reči su tvoj dom, ali tvoja duša želi da nauči da ćuti, ne zato što nema šta da kaže, već zato što želi da osjeti. Tvoje misli su kao vetar, one nose, osvežavaju, ali ponekad i raznesu ono što si tek počeo da gradiš. Učiš da ne bežiš od jedne teme ka drugoj, od jednog osjećaja ka sledećem, već da ostaneš. Jer prava mudrost dolazi kada ne tražiš odgovor, nego ga čekaš da dođe sam. Kad prestaneš da analiziraš i počneš da razumeš. Bog ti nije dao dar reči da bi te odvojio od tišine, već da bi je ponekad preveo na jezik sveta. Tvoj put je da pronađeš mir između misli, tamo gde se duh i konačno rukuju. I kad to naučiš, tvoje reči više ne govore samo o životu, one ga bude. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao ovaj video o blizancima. Vaš astrolog i ja.